Možda vam reći kada si imao iskustva, u kojoj godini? Ajde, majka, zar moram? Pa ne moram, to je ovako pitanja koje dolazi. Zar moram, šta ću vam cura reći? Pa nije, zake, pa to je otvorena televizija, to je noćni program Željka Malara, ti možeš reći kaj god hoće o sebi. Ja mislim da ne pitam, prvo kad sam pitanje, to je jedna, eto, otvorena pitanja, ako hoćeš mogu ti ja reći kad sam ja imao. A ja bi to, recimo, zadržao za sebe ovako, to je moja intimna stvar. Kad si, neće nam reći kad si imao prvi. Kad si ti imao, braco? E, bravo, ja? Bravo, kad si ti imao? Pa ja sam imao jako loše iskustvo sam imao. Mislim, prvi put sam imao... Kaj si morao pasivno čekat? Ne. Ne. Pa, gledaj, pošto sam tamo odrastao na Zrinjevcu, bio jedan stariji dečko od mene, mi smo nekad čukarili i onda smo čekali prve komade u 5 i 6. Ne, nemoj dalje, ako ste stariji dečko maltretirao, ne da Bože naguzio dok si bio dijete, ja neću to čuti. Željkić, ja si ne ralkam od traga, nego samo napred. Pa dobro, ali tak si počeo. Nego htio sam reći da je bila redaljka, to ti hoću reći. Na tebi? Ne, na komadu iz Križevaca, koja je došla na kolodvor, na Zrinjevac, i koja je tražila posao, ovo je obećala posao, potvrla doma, i osim je nas 13, to više ne bi nikad napravio. Vas 13, redaljka? 13 smo je trošili i tako, slušali smo malo Luksemburg nekada, i on sam ja... Dok ste karali i slušali ste Luksemburg? Pa, ne, slušali su mi svi Luksemburg, a ja po jedan je trošil, a ja sam slušao po Čuku, po Omikronu, da mi čovjek da Omikron da ga mogu valiti, čukarili smo. Da, i on kaže, a znaš ga ti, kaže, crni hoćeš karat, kaj hoću, a kaj si imao 14 godina. I onda sam došel unutra, i onda su stavili na trebu, i kad sam bil na trebi, onda su mi stavili biber i sol na bulju, stavili su mi štap između noge, ajde, kaže, crni kare, ono, i tako, kak sam došla nju, tako sam bil gotov. I zašao van i Čuku sam prodao. Dobro, jel ona pristala na to? Nije bilo silovanje, ona je pristala? Ne. Ali je primala 13, pokarala se možda 20 puta, ali... I onda na kraju nije dobila posao, kupili smo sandvič i vratila se u Križevce. To je bilo moje prve iskustvo. Ako već tako me pitaš, nije bilo. A ovi seljaci, kad su dolazili u školu... Izvukao si se sa ovim humanim pristupom koji ste ti i tvoji 12 prijatelja imali, ipak ste okupili sendvič. Ma ne, sendvič je okupili za put, Željko. Ali bio je onaj mesni doručak, kak se zove. A nahranili smo je u Sljemenu, tamo gdje je bila petnijska, ugao petnijske šenojne. Pa je dobila onaj koseni odrezak, pire i malo sapca gore. To je jela kao da se popravi. Jer je bila stvarno u kurcu. A on kad smo je popravili na vlak, na peti peron, ne lažem, na onaj šesti peron, za Križevce, onda smo kupili sendvič da ne bi bila gladna. To je tako bilo. A kaj znaju ovi papti seljaci, pa to je tako bilo vrijeme, jebi ga. Mi nismo imali, kod nas u Zagrebu bila riječ bezec, ta riječ više ne postoji. Ali to mnogi ljudi u Zagrebu ne znaju, kaj je bezec. Prvi dim.